Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, poštovani gledalci iz crpne stanice Berilovac. Rekonstrukcija ove crpne stanice jedan je od značajnijih poslova Pirotskog vodovoda u poslednjih nekoliko godina. Završen je prošle godine i od pre nekoliko meseci ova crpna stanica je u funkciji. Padavine minulih dana bile su većeg intenziteta i direktora vodovoda pitamo kakvi su sada utisci, kakav je kvalitet vode posle rekonstrukcije ove stanice. Ima li zamućenja ovih dana? Najpre da kažemo da na izvorištima, znači po nekim našim internim merenjima, preko 50 litara kiše ili vode je palo u ova dva dana, što je izuzetno velika količina i to je naravno izazvalo zamućenje vode na izvorištu Krupaca kojeg se snabdeva veći deo grada. Mi smo krajem prošle godine završili rekonstrukciju crpne stanice Berilovac, uložili negde oko 1.800.000 evra i evo našu sreću, nadam se i sreću naših sugrađana, sve to funkcioniše besprekorno. Znači, voda koja sada dolazi do naših potrošača je vrhunskog kvaliteta, bez obzira što, kažem, na izvorištu ima mutnoće. To je problem koji je godinama mučio i nas i naše sugrađane, posebno oni koji žive u delu grada koji se zove Tijabara, ali, kažem, posle ovog velikog ulaganja i velikog posla, uspeli smo da taj problem rešimo, tako da evo sada smo imuni na te probleme koji se zovu velike kišne padavine, topljenje snega istovremeno i zamućenje izvorišta Krupaca. Ovo sada, dakle, kvalitet vode jedan je od rezultata koji su vidljivi, što se kaže, sada u pravo vreme posle ovih padavina. Stanica funkcioniše od kako je završena, dakle već nekoliko meseci, radovi su trajali gotovo godinu dana. Koliko je bio zahtevan ovaj posao rekonstrukcije ove crpne stanice? Kažete, bio je značajan, a koliko je bio zahtevan? A izuzetno težak poduhvat, moram da kažem, nekad je mnogo lakše raditi novo nego izvršiti rekonstrukciju starog sistema. Znači, godinu dana su trajali radovi, morali smo da izbacimo sve stare filtre koji su bili ovde u ovim prostorijama iza nas, da stavimo nove, da se ugradi potpuno nova tehnologija, a da pritom nijednog trenutka naši sugrađani ne ostanu bez urednog vodosnabdevanja. Upravo zato kažem da smo nekada neke radove morali da merimo na sate ili smo morali u par sati da završimo neke poslove, da se taj sistem opet spoji i da naši sugrađani imaju, kažem, uredno vodosnabdevanje. Tako da je to bilo jako, jako teško da se sve ovo uradi, ali evo kažem, na naše pre svega zadovoljstvo i naših sugrađana, mislim da smo sve to uradili dobro i kvalitetno, da smo rešili jedan veliki problem i sada možemo da se posvetimo onom drugom problemu koji smo imali tokom leta prošle godine, a to su nova izvorišta i nove količine vode. Znači, već radite ta ispitivanja na Sarlahu što se tiče novih potencijalnih izvorišta? Upravo tako. Znači, ovo nam je bio najveći problem, višak vode, zamućenje, njega smo rešili. A sada hoćemo da poradimo i, kažem, na tom problemu da nađemo neke nove količine vode u slučaju većih suša kao je to što je bilo i prošle godine tokom leta. Znači, na Sarlaku već uveliko radimo, imamo nekih 30 litara u sekundi, što bi bila zlata rezerva, kažem, za naš vodosistem i to istraživanje, ono ispitivanje ćemo nastaviti tokom čitave ove godine. Tu je opet potrebno najmanje godinu i pol dana rada, ispitivanja kvaliteta vode, izrada projektne dokumentacije da bi došli do rezultata. Veoma često govorimo da nekad čak nije u pitanju samo novac, nego i u pitanju trka s vremenom. Znači, moramo brzo da radimo da bi predupredili sve ono što nas možda očekuje kada su klimatske promene u pitanju. Samo da se vratimo kratko i to s razlogom, rekonstrukcija crpne stanice Berilovac realizovana je u saradnji sa nemačkim KfW-om. Tu saradnju ćete nastaviti na jednom većem projektu, o tome smo već pričali. Ove godine treba da se radi na projektnoj dokumentaciji zapravo za izgradnju gradskog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Tako je, mi smo već imali jednu dobru saradnju s Nemačkom razvojnom bankom KfW, znači između ostalog i ovo je deo tog projekta, 3 miliona evra smo mi imali za program vodosnabdevanja, već smo više puta rekli 30% je donacija, ostalo su takozvani meki krediti i u prilike svi oni imaju princip da ako uspješno završiš jedan projekat, automatski se kvalifikuješ i za neke druge veće projekte. Kažem, na svu sreću, dalje sad tu malo sreće ili znanje i želje da se uspe, mi smo sve to uspešno završili i ulazimo u projekat koji je mnogo vredniji, znači 14 miliona evra za pomenuto postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, tako da, eto, jedna fina i čini mi se uspešna saradnja sa nemačkom razvojnom KfW. U suštini, neki evropski fondovi su sada svima nama u Srbiji dostupni. Onaj ko je spreman da prihvati taj novac svojom radnom snagom, kvalitetom i odnosom prema poslu, on će verovatno dobiti novac, onaj koji nije, ostaće, kažem, da rešava sam svoje probleme. Je li Pirotski vodovod spreman?
Pa mislim da jesmo, evo to smo pokazali, kažem, na više projekata koje smo imali, po svim tim nekim evropskim standardima, mislim da smo apsolutno sve te mere ispunili i ja se nadam, kažem, da ćemo i ovaj najveći projekat koji nam sledi, ne samo za vodovod, nego čini mi se i za grad Pirot, uspeti da uspešno realizujemo. Možemo li da zaključimo da Piroćanci piju kvalitetnu vodu i da je vodosnabdevanje uredno? Pa Pirot u suštini ima kvalitetnu vodu jer se snabdeva sa izvorišta. Ali kažem, taj kvalitet se nekada remeti zbog pomenutih padavina koje smo imali i evo kažem, ponekad morate da prirodu malo korigujete da bi ta voda u jednom potpuno dobrom kvalitetu došla do potrošača. Znači, generalno, mi imamo kvalitetnu vodu, eliminisali smo rizike koji su se pojavljivali i kažem, sada idemo dalje. Eto, nove količine vode koje čini mi se tu su nam na dohvat ruke, jer Pirot ima vodu, samo je treba naravno dovesti do naših potrošača. Nastavljate dalje i sa rekonstrukcijom vodovodne mreže u gradu. Gde su ekipe vodovoda ovih dana, u kojim ulicama se radi, odnosno zamena vodovodne mreže? Pa nešto što je čini mi se već postao rutinski posao, to je zamena vodovodne mreže. U ovom trenutku naše ekipe su u Miđorskoj ulici, nadam se da ćemo tamo za nekoliko dana taj posao završiti i dve ekipe će preći u selo Krupac, znači tamo hoćemo pre asfaltiranja da zamenimo vodovodnu mrežu. Da vas podsjetim samo, možda to smo već izboravili, da je Krupac dobio već davno, davno pre više godina kanalizaciju, da Krupac ima mini postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, da ćemo narednih dana da krenemo i u selu Izvor, da nastavimo sa radovima na izgradnji kanalizacije. Znači, kao što vidite, još mnogo, mnogo posla nas čeka ove godine, ovog proleća, kako god. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama.